Ja sam sa Štefanom Filom ovih dana u stalnoj komunikaciji, danas smo se videli i razgovarali i bio sam pre neki dan i sa baronesom Ashton i sa svim zemljama članicama Evropske unije. I sad, znate šta, ja imam svoje utiske iz svega toga, ali mislim da ne bi bilo korektno da baš otvoreno kažem šta mi je ko sve rekao. Mogu generalno da ponovim da su uglavnom nama pohvale upućivane.